Ho, ho. Odličan izbor, Pepa. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. George, šta se tebi najviše sviđa? Dinosaurus. O, Bože. Ovde nema dinosaurusa, George. A da ti nabavimo balon u obliku dinosaurusa? Da li si siguran da ima takvih balona, tata prase? Siguran sam. Možemo li, George, ja prvo da obojimo lica? Naravno. Gospođa Zeka je Pepine prijatelje maskirala u tigrove. Gotova si, Suzi. Sada izgledaš kao tigar. Hvala, gospođa Zeko. Wow! Sviđa mi se tvoja maska, Suzi. Ti si cica maca? Ne, ja sam tigar. Pepa, da li bi želela da maskiram i tebe? Da, hvala. Mogu li da budem slon? O, Bože. Ne znam kako da nacrtam slona, ali mogu da nacrtam tigra. Da, ja bih tigra, molim. Eto, Pepa, sada si tigar. Ja sam tigar. George, šta bi ti hteo da budeš? Dinosaurus. Dinosaurus. Može li tigar? Dobro mi idu tigrovi. Ja sam tigar. Ja sam. Mjau. Tigrovi ne kažu vuf vuf. Otkud ti znaš? Zato što su tigrovi velike mačke. Mjau. A ja sam mačka. Candy, nauči nas da budemo tigrovi. U redu. Tigrovi puze veoma, veoma polako. A onda... skoče! Zamahnuću svojim čarobnim štapićem i pretvorit ću te u žabu. George ne voli sam da se igra. Ne. I George želi da se igra. Ne, George. Ja se igram sa Suzi. Igraj se negde drugde. George želi da se igra sa Pepom. Osjeća se pomalo usamljeno. George, potrebna mi je pomoć. Pravim čokoladne kolačiće. Neko mora da oliže činiju. George voli da pomaže mami u pravljenju kolača. Ali više voli da se igra sa Pepom. Ja hoću da budem bolničarka. A ja sam doktorka. Ali ko će onda da bude pacijent? George! Pepa i Suzi vole da se igraju doktora i bolničarki, kao i George. Pepa osluškuje Georgeova pluća. Hajde, George, duboko udahni, a onda kašlji. Mislim da ti je srce malo labavo. Stavit ću flaster na njega. Ne, zinite jako, molim vas. Suzi Georgeu meri temperaturu. O, Bože, vi ste veoma, veoma vrući. Mislim da ćete morati da ostanete u krevetu 3 godine. Ho, ho, ho. Znate, mislim da će 3 sveće biti dovoljne. Rođendanska torta mame prase je spremna. Ura! Samo još moramo da stavimo ukrase u dnevnu sobu. Oh. Zdravo, mama. A, tu ste. Polako sam počela da se dosađujem. Mama, da li bi želela da se prošetaš po bašti? Imam li izbora? Ne. Zdravo, mama. Želim ti lepu šetnju. Kad dođe vreme, pozvaću te. Zaboravila sam koliko su u stvari rođendani naporni. Tata prase, Pepa i George ukrašavaju dnevnu sobu. Ovo je zabavno. Baka prase i deka prase su došli na rođendan mame praseta. Srećan rođendan, mama prase. Zar ne ulaziš unutra? Još uvek ne smem da uđem. Tata prase, Pepa i George spremaju iznenađenje za moj rođendan. Baš lepo.
Vidimo se kasnije. Zdravo! Mama, sada možeš da uđeš. Rado! Se žmuri! Nemoj da viriš, mama! Jedan, dva, tri, otvori oči! Srećan rođendan, mama prase! Kakvo divno iznenađenje! Ugasi svećice i zamisli želju. Mama, mama, otvori svoj poklon. Pogodi šta je unutra. Nemam predstavu. Otvori i pogledaj. Predivna haljina. Deka pas ima garažu. On veoma dobro popravlja automobile. O, bože, tata prase. Tvoj automobil ne zvuči dobro. Možeš li da ga popraviš, deka psu? Mogu, ali potrajaće ceo dan. Hteli smo da se provozamo automobilom. Ne brinite, možete da pozajmite ovaj novi auto dok ja popravim vaš. Ura! Hvala ti, deka psu. Da li želite spušten krov? Da, želimo. Samo ću da pritisnem ovo crveno dugme. Kakav pametan automobil. Wow! A kad se vratite, auto će biti popravljen. Hvala ti, deka psu. Doviđenja. Doviđenja. Pa, pa. Doviđenja. Pepi i njenoj porodici se dopada novi plavi automobil. Ovde ima puno dugmića. Čemu služi zeleno dugme, tata? Da vidimo. Čarobni prozori! Tata, nateraj magične prozore da se spuste. Čemu služi plavo dugme? Ne bih znao. Da vidimo. Sviđa mi se novi automobil. Možemo li da ga zadržimo? Ne, ne možemo da ga zadržimo, Pepa. Pozajmili smo ga samo za danas. Oh. O, ne, mislim da će kiša. Da, podići ću krov. Dobra ideja. Da vidimo ko će prvi da završi. Priprema, pozor, sad! Mi pobeđujemo! Neće biti! Tako? O, šta je ovo? Medo, tražila sam te! Brzo, Pepa, stavi medu u korpu sa igračkama. Eto, a sada ove knjige. Divno! Šta tu imamo ovde? Dinosaurus! Tako je! To je knjiga o dinosaurusima. To je Đorđova kartonska knjiga o dinosaurusima. Ovo je Tyrannosaurus Rex. Tyrannosaurus Rex. Tako je! O, ovo je Brontosaurus. Brontosaurus? Da! A ovo je, izgleda, triceratop. Triceratop? Odlično, George. George voli dinosauruse. Tata, George, prestali ste sa sređivanjem. Izgubit ćete trku. O, da, trka. Hajde, George, vrati knjigu na policu. Tata, baš sporo spremaš. Mama i ja ćemo da pobedimo. Ne, mi ćemo da pobedimo. Pobedili smo. Ne, mi smo pobedile. Svi smo pobedili. Pogledajte kako je soba uredna. Ura! Kakva uredna soba. Svaka vam čast. Dve za odrasle i dve za decu. Dinosaurus, grrr. I za dinosaurusa.
Pepa želi da vidi sobu u kojoj se nalaze stvari koje su nekada pripadale kraljevima i kraljicama. Dinosaurus? Ali George želi da vidi pravog dinosaurusa. Ne brini, George. Sljedeći je dinosaurus. Pepa, sve ove stvari su nekada davno pripadale kraljici. Ovo je kraljičina posebna stolica. Zove se tron. Prelepa je. Ovo je kraljičina haljina. Baš je lepa. Vidi, Pepa, ovo je kraljičina zlatna kruna. Wow! Kakve lepe stvari! Mama, gde je kraljičina televizija? Tada nisu imali televiziju. Nisu imali televiziju? Ali imali su računare? Ne, nisu imali ni računare. Šta su radili po ceo dan? Mama, da sam ja kraljica, jela bih torte koliko god želim. Pepa zamišlja da je kraljica. Predivno. Želite li još nešto, kraljice Pepa? Da, još torte, molim. Naravno. Dođi. Dolazim, tata. Tata, ja sam kraljica Pepa. Moraš da se pokloniš kada mi se obraćaš. O, izvinjavam se, vaše kraljevsko veličanstvo. Čime se vi bavite? Ja sam vaš otac. Blak! Tako je masna i gnjecava. Kakva bespotrebna galama. Da, danas je svima potrebna krema. Hajde, George. Hajde da naduvam ovaj gumeni bazen. Tata prase naduvava gumeni bazen. Prosto kao pasulj. Pepa drži crevo, a mama prase pušta vodu. Gde je voda? Pepa i George vole svoj gumeni bazen. Sladoled, sladoled. Gospođa Zeka prodaje sladoled. Sladoled. Tokom veoma toplih dana gospođa Zeka prodaje sladoled. Mama, tata, molim vas, možemo da dobijemo sladoled? Pa dobro, mislim da je dan naročito topao. Mogu li ja da dobijem jedan? Svi vole sladoled. Zdravo, mama prase, Pepa i George. Zdravo, gospođo Zeko. Koje sladolede želite? Mogu li da dobijem kornet, gospođo Zeko? Naravno, Pepa. Hvala. Za mene i tatu praseta isto. A šta želi mladi gospodin George? Dinosaurus! Dinosaurusa! Blesavi George! On kaže dinosaurus skoro za sve.